Ćao svima i dobrodošli na još jedan novi video. Danas pričamo na temu koja zanima mnoge mame, a to je kako to izgleda biti trudan i poroditi se ovde u Australiji. Danas ću sa vama podeliti svoje iskustvo vezano za trudnoću i porođaj. Onog trenutka kada saznate da ste trudni, vi idete kod svog GP-a. Već sam u jednom od prethodnih videa objasnila da kod GP-a idete vezano za sva pitanja kada je u pitanju zdravlje. I tada GP vas šalje da radite analizu krvi i analizu urina. Nakon tih rezultata vi idete na svoj prvi ultrazvuk između 6. i 8. nedelje trudnoće. Kada stignu rezultati i ukoliko je sve u redu, tada vaš GP šalje vaše rezultate i obaveštava bolnicu da ste vi trudni. Bolnicu obično birate vi i to je bolnica koja je najbliža vašoj kućnoj adresi. Ukoliko vaša trudnoća nije rizična, vašu trudnoću vodi GP, međutim imate par pregleda i u bolnici takođe. Ukoliko je vaša trudnoća rizična kao što su moje trudnoće, onda vašu trudnoću ne može da vodi GP i vi morate da idete u bolnicu, to jest bolnica će voditi vašu trudnoću. Naravno, vi možete da idete i kod privatnog doktora i u privatnu bolnicu, to je sve stvar ličnog izbora. Konkretno danas pričamo o državnim bolnicama i kako to sve funkcioniše. Sljedeći ultrazvuk radite sa 12 nedelja, tada se radi i harmoni test gde se zapravo gleda da li postoje predispozicije da beba oboli od nekih bolesti. Također radi se i genetski test, majka radi genetski test da vidi da li možda, ne daj Bože, nosi gen nekih bolesti. Ukoliko majka nosi gen neke bolesti, tada otac mora da se testira. Ako je otac negativan, to jest ukoliko on nije nosilac te bolesti, ne treba ništa da se radi. Međutim, ukoliko su i majka i otac nosioci iste genetske bolesti, beba mora da ide na dalja testiranja da se utvrdi da li će ona, kada se rodi, imati tu bolest. Sljedeće što se dešava jeste da imate ultrazvuk sa 20 nedelja. I to je posljednji ultrazvuk ukoliko je vaša trudnoća zdrava, ukoliko ne postoji nikakav rizik i ukoliko nema nikakve zabrinutosti. U slučaju da postoji rizik i neka zabrinutost, vi dalje idete na ultrazvuk sa 28 nedelja i sa 34 nedelje. Sa 28 nedelja radite i GTT test, to je glucose tolerance test, gde se gleda šećer kod majke. I to je to što se tiče svih testova koji se rade u Australiji. Od 32. nedelje idete na pregled kod doktora ili babice svake druge nedelje dok se ne porodite. Što se tiče samog pregleda, oni vam izmere pritisak, izmere težinu, obim stomaka, opipaju bebinu glavu i čuju srce bebino. I to je to jedan vrlo jednostavan rutinski pregled. I to je otprilike sve vezano za trudnoću. E sad, ukoliko vas zanima zašto su moje trudnoće rizične, ja imam Hashimoto, to je autoimuna bolest štitne žlezde. Ko ima tu vrstu bolesti, njegove trudnoće jesu rizične i trudnoću zapravo mora da vodi lekar bolnice, a ne GP. Ono što se razlikuje jeste da ja moram redovno da posećujem endokrinologa u toku trudnoće i da održavam tu neku terapiju koju mi on prepiše. U posljednje vreme čujem da dosta devojaka žena ima ovaj problem i ja kada sam saznala da imam Hashimoto, čula sam priče kako žena ne može da ostane trudna. Međutim, evo, ja sam vam dokaz da može. Uz dobrog doktora, adekvatnu terapiju i veru u sebe, verujte mi da može.
Sada idemo na onaj zanimljiviji deo, porođaj. Ono što je možda drugačije u Australiji nego kod nas jeste da u bolnicu tokom porođaja može da prisustvuje vaš partner, muž ili neko koga vi želite da prisustvuje. Pupčanu vrpcu seče tata i beba je sve vreme kod vas, niko vam ne uzima bebu, jedino u slučaju ako je potrebno da je pregledaju ili ako je potrebno da beba dobije vakcine. U mom slučaju, meni su samo Stefana bili uzeli na sat vremena, a Filipa i Lijanu nisu, sve su obavili u toj sobi gde sam se porodila. Moj prvi porođaj, meni su bolovi počeli u 3 sata ujutru. Ono što moram da napomenem jeste da ovde vam savetuju da ostanete kod kuće što duže možete. Tako da sam ja, osetila sam bolove u 3 sata ujutru. Bila sam kod kuće ceo dan, znači nakon 12 sati, oko pola 4 posle podne, ja sam otišla u bolnicu. Kada sam došla u bolnicu, oni su poslušali bebino srce, pitali su me da li želim nešto protiv bolova. Ja sam rekla da ne želim, zato što sam želela da se porodim, a da ne koristim ništa protiv bolova. Pitala sam ih da li mogu da budem u kadi i tada su sa mnom bile dve babice i Dragan. Nekada oko pola šest doktorica je došla, rekla mi je da je vreme da idem da se porodim. Meni je vodenjak pukao bukvalno pred sam porođaj sa Stefanom. Kada sam došla u tu sobu, tada su mi rekli da legnem, međutim, ja sam rekla da ja želim da se porodim na kolenima ili u čučećem položaju, zato što sam nekako stvarno veruje da sila gravitacije pomaže. I oni su rekli u redu, ja sam tada bila na kolenima, okrenuta prema naslonu kreveta, jednom rukom sam se držala za naslon kreveta, drugom rukom za Dragana. Imala sam ogledalo ispod sebe gde sam mogla da vidim zapravo kako beba izlazi. I kada je Stefan izašao, oni su samo od njega uhvatili su ga i stavili su ga meni na grudi. I nakon nekog vremena Dragan je presekao pupčanu vrpcu. Beba je sve vreme sa vama dok ne izađe posteljica, vi je držite na vašim grudima je. I onda oni uzimaju bebu u toj istoj prostoriji, uzimaju bebu da bi je izmerili, presvukli, vi idete do kupatila da se okupate, imate kupatilo u sklopu sobe i nakon toga vi idete u sobu gde ćete odmarati. Obično u tim sobama budete sa još jednom porodiljom, a meni se desilo da sa Filipom nisam imala nikoga. Tako da može da se desi da nekad imate nekoga, nekad ne. Babice su uvek tu, uvek vas obilaze, kad god želite možete da pozvonite, one će doći. Tako da stvarno, eto, iz mog iskustva, jedno onako lepo iskustvo što se tiče porođaja. Kada se Ilijana rodila, meni je vodenjak pukao u 3 sata ujutru. Osetila sam bolove oko pola pet, u bolnicu sam otišla u pola devet, porodila sam se u 9:09. Sve isto kao sa Stefanom na kolenima, sa Filipom mi je pukao vodenjak u pola dva, bolove sam osetila oko pet. Sećam se da kada sam stigla u bolnicu na parkingu, pogledala sam na sat, bilo je 6:49, ja sam se porodila u 7:11. Tako da je sa Filipom eto bilo veoma brzo i znam da su nam poslali poruke da li smo uspeli da stignemo u bolnicu, pošto kad smo im javili rodio se Filip, bilo je jeste stigli do bolnice. Eto, to je neko moje iskustvo kada je u pitanju porođaj i trudnoća. Stvarno za mene jedno lepo iskustvo. I evo, za sve buduće mame, ono što bih ja želela da poručim jeste da verujete u sebe, da znate da je zapravo vaše telo stvoreno da donese bebu na svet,
da ukoliko možete da se porodite na kolenima, ako vam bolnica dozvoljava da to uradite, jer stvarno sila gravitacije pomaže. I kada naiđu kontrakcije, zagrlite bol i znajte da ste sa svakom kontrakcijom sve bliže i bliže svojoj bebi. Eto, ja sam neko ko stvarno smatra da je porođaj nešto predivno i ta bol zapravo kada vi uz pomoću te boli svesno donosite vaše dete na ovaj svet, za mene je nešto neprocenjivo. Naravno, svi smo različiti. Ukoliko vi želite da koristite nešto protiv bolova, slobodno, vi sebe najbolje poznajete. Ja znam moje sestre od strica, ona kaže, ona ima troje dece i kaže, ja čim dođem u bolnicu odmah kažem dajte mi epidural. Tako da, eto, svi smo različiti i najbolje je da radimo ono što smatramo da je najbolje za nas. Ono što bih želela, evo, da podelim sa vama, ukoliko ste možda zainteresovani za porođaj u čučećem položaju na kolenima, ja bih preporučila knjigu koja se zove Active Birth od Janet Balaskas. Ja sam pokušala da pronađem ovu knjigu na internetu, možda na našem jeziku, međutim nisam uspela. Možda će neko od vas, ako je zainteresovan, da pronađe. Ako ne, to možete pročitati na engleskom ko je zainteresovan. Ostavit ću naziv ove knjige u dole ispod ovog videa. I evo za kraj, ukoliko vas zanima kako to izgleda kada se porodite kod kuće, kao što su se naše bake porađale, možete da pogledate video divne mame Teodore, čiji kanal se zove Mom from East Side. Možete da pogledate njen video Porođaj kod kuće. Ja ću ostaviti link njenog videa ispod ovog videa, pa ko je zainteresovan može da pogleda. Eto, sve u svemu, to bi bilo sve za ovaj video i do sledećeg videa, veliki pozdrav. Ćao!